слушай, да, мало старый. Naše legende, našeg futbola i holandskog, svi sećaju sa radošću i da i dan danas govore hvalospev o njemu i da ga naravno nisu zaboravili, niti će ih zaboraviti. Eto i dan danas, naravno, malo sam govorio da Šak Švart često mi priča o vašem mužu, pošto imamo jako, jako dobar odnos i stalno ga spominje da je bio jedan od najbitnijih, da kažem, šrafova u njihovom timu i da bez njega nije bilo moguće ostvariti te ciljeve i napraviti tako veliki moćan Ajax. Tako da, eto, nikada ga niko neće zaboraviti zato što je jedna od najvećih legenda. Zahvaljujući isto vama, Svetozare, na vašim genijalnim idejama i eto, zadovoljstvo je da vidim da proizvodite igrače i da je dosta igrača poneklo u srpskom Ajaxu i eto, stvarno mi je lepo da sam ovde, naravno i ta organizacija stvarno je super i eto, zadovoljstvo mi je da budem ovde i častiti. Dobro ima veliki kada su strani, bolo je divan i nije uobičajeno da kasnijemo pola sata sa kick-offom, ali